Nekada davno u dalekoj zemlji beše maleno kraljevstvo. Mirno, bogato i puno ljubavi i tradicije. U ovom veličanstvenom zamku živeo je udovac sa svojom malom kćerkom Pepeljugom. Iako je bio dobar i odan otac koji je voljenoj kćerki pružao svu udobnost, osjećao je da je detetu potrebna majka. Stoga se ponovo ženio. Izabrao je ženu iz dobre porodice. Ona je imala 2 kćerke Pepeljugine vršnjakinje. Zvale su se Anastazija i Drizela. Međutim, kada je ovaj dobri čovek prerano umro, ispoljila se maćehina prava narav. Hladna, surova i neizrecivo ljubomorna na Pepeljuginu lepotu, mislila je samo na korist svoje 2 neprijatne kćerke. I, kako je vreme prolazilo, zamak je postajao sve zapušteniji. Ohole i sebične polusestre straćile su porodično bogatstvo. Pepeljuga je bila ponižena, zlostavljana i primorana da bude sluškinja u sopstvenom domu. Pa ipak, i pored svega, Pepeljuga je ostala blaga i dobra. Svakog jutra se budila s nadom da će joj se sano sreći jednom ispuniti. Pa sam si kriv kad me budiš iz najslađeg sna. Da, znam da je jutro divno, ali takav je bio i moj san. Kakav san? Ni reči. Jer ako odaš želju, ona se ne ispuni. Uostalom, želja je glas tvog srca, deo divnog sna. Čuva je samo za sebe, jer niko to ne sme da zna. I veruju snove jednom, opasjaće duga tvoj dan. Ma u kakvom da si jadu, ako sačuvaš nadu, ostaće java tvoj san. O, taj sat. Dosadan si. Čula sam, kažeš ustani, prekini san. Svano je još jedan novi dan. I on sme da mi naređuje. Ipak ima još jedna stvar. Ne mogu da me spreče da sanjarim. I možda jednom postaće java tvoj san.
Ma u kakvom da si jadu, ako sačuvaš nadu, postaće java tvoj san. Brzo, Pepeljuško, dođi da vidiš. Eno ga, uhvaća se, mislim, uhvaćen je. Dođi brzo, moraš da mi izvoliš. Polako, jedan po jedan, molim vas. Prvo Žak, čemu ova galama? Mi su kući, skroz nov, nikad vidjeli. U gostima. O, gošća. Biće potrebna nova haljina. Ne ona, to on. O, to je nešto drugo. Treba će mu džemper Spasemo ga, i cipele. Klopka. Klopka? Pa zašto ne kažete? Dobro, smirite se malo. Jadniček se ukočio od straha. Žak, bolje mu ti objasni. Zuk, Pepeljuško, zuk. Ne. Slušaš, Mališa? Skroz opusti. Nema brigaš. Ti nama dopadaš, a dopadaš i Pepeljuški. Ona dobra, skroz dobra. Tako treba. Idemo, zuk. Zuk. Tako je bolje. Nije baš tvoj broj, ali... Tesan je, ali koristit će. Još samo ime. Smislila sam. Oktavije. A ja ću te onda zvati Gas. Sviđa, Gas. Sviđa. Gas. Već moram da idem. Žak, čuvaj ga da ne upadne u nevolju. I da, upozori ga na mačku. Zuk. Slušaš, znaš šta je macvac? Mac. Da, macvac. Lucafi, ton. Opa, podao. Skoči na tebe. Pojdete, veliko kuća. Zuk, Lucafi. Lucafi, zuk. Dođi, mac. Dođi, macane, hajde. Lucifere, dođi ovde. Žao mi je što vaša visost ne voli rani doručak. Nisam ja odlučila da prvo nahranim tebe. Naređenje, dođi. Lucafi, ovo Lucafi. Zuk, Lucafi, ton. Gas, tresne Lucafi i... Vidi. Ne, Gas, ne. Slušaš dobro. Ne diraš Lucafi, zao. Bruno!
sanjaš. I to da juriš Lucifera. Pa jesi li ga uhvatio? To je ružno. Pa zamisli da te neko čuo. Znaš naređenje. Ako ne želiš da ostaneš bez toplog kreveta, prestani da ga sanjaš. A znaš kako? Nauči da voliš mačke. Stvarno ti kažem, ima Lucifer i dobrih strana. Naprimer... Pa, ponekad on... Sigurno ima i nešto dobro. Bruno! O, Bruno! Dođi. Ideš napolje. Znam da nije lako, ali moramo da pokušamo da se slažemo. To važi i za tebe, vaše veličanstvo. Vreme je za doručak. Svi u dvorište, brzo, brzo. Hajde, dođite, doručak, doručak. Hajde, društvo, klopa, doručak. Dračak! Dračak! Lucafi, kako ćemo napolje? Zuk, zuk, oprezno. Slušajte svi, ja smislio plan. Neka prvo iskrade se neko napolje. Lucafi ga pojuri. On pobegne u rupu i mami Lucafi. Ostali crk napolje. Zuk, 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 Cirk! sad izaberemo dobrovoljca. Ebidibi hop, hop, Hop! rebu vis, Vis! Vis! sad. Hop! Baš sam se pitala. Evo, doručak je spreman. Skroz opusti. Kvac, kvac. Ostavi, ostavi. Pusti to. Pusti. Dosta. Iš. Siroti gas. Evo, posluži se.
gas. Valjda smugnuo. Dobro, dolazim. Jo, teško meni. Ovako od ujutru do ujutru. Stižem. Dolazim. Tu sam za sekundu. Dobro jutro, Drizela, kako si spavala? Šta te briga? Hoću da veš bude ispeglan za 1 sat. 1 sat, čuješ li? Da, Drizela. Dobro jutro, Anastazija. Pa bilo je krajnje vreme. Uzmi stvari za krpljenje i nemoj da ih čekam ceo dan. Jasno? Da, Anastazija. Uđi, dete, uđi. Dobro jutro, maćeho. Uzmi rublje i vrati se svom poslu. Da, maćeho. Namerno si to uradila! Majko! Šta si to uradila? Stavila mi je tog debelog miša ispod šoljice! Dobro, Lucifere. Šta si uradio sa njim? Ne, nećeš me prevariti. Moram da proverim. Hajde, pusti ga. Hajde. A sad i drugu. Hajde. O, jadni gas. Jo, Lucifere, kad ćeš se opametiti? Pepeljugo. Da, maćeho. Luče, gotova si. Zatvori vrata. Priđi bliže. Molim vas, pa ne mislite... Jezik za zube. Dakle. Imaš slobodnog vremena. Samo sam htjela da... Tišina! Voliš zlobne neslane šale? One mogu da budu i korisne. Samo da razmislim. Veliki tepih u glavnoj dvorani. Počisti ga. Prozori gore i dole. Operi ih. A da, tapiserije i draperije. Baš sam ih... Operi ih opet.
I ne zaboravi baštu. Zatim oribaj terasu, počisti hodnike i stepeništa, očisti dimnjake, naravno čekate i šivenje, krpljenje i pranje rublja. A da, i još nešto. Kad to završiš, okupaj Lucifera. Nikakvo ali. Moj sin je dovoljno dugo izbegavao svoje obaveze. Došlo je vreme da se oženi i da se skrasi. Naravno, vaša visosti. Ali budimo strpljivi. Bio sam strpljiv! Kao što znaš, ja postajem sve stariji. Želim da vidim unučiće pre nego što ode. Potpuno vas razumem. Ne znaš kako je to kad tvoje jedino dete raste i raste i najzad ode od tebe. Ja usamljen sam u ovom pustom dvorcu. Želim da ponovo čujem to tapkanje maleckih stopala. Nemojte, vaša visosti. Možda da ga pustite da on odluči sam. Da odluči sam! Sa svojim romantičnim idejama. Ali visosti, kada je u pitanju ljubav... Ljubav? Samo mladić treba da upozna devojku u pravim uslovima. Dakle, stvorit ćemo mu uslove. Ali visosti, ako princ posumnja... Posumnja? Da! Vidi, mladić se danas vraća kući, zar ne? Da, visosti. Pa, postoji li išta prirodnije od bala da to proslavimo? Ništa, visosti. A ako se sve devojke iz kraljevstva u dobu za udaju pojave na balu, neka bi mogla da postane interesantna za njega, zar ne? Zar ne? Da, visosti. A kad se to desi, polumrak, romantična muzika, eto uslova. Mora da uspe. Zar ne? Da. O, ne, visosti. Vrlo dobro, visosti. Zakazat ću bal za... Večeras. Večeras? Ali visosti... Večeras. I gledaj da sve devojke za udaju dođu. Jasno? Da, vaša visosti. Zvonko Peva slavuj moj, peva slavuj moj, visoko na nebu. O, peva slavuj moj, peva slavuj moj, daleko. O, peva slavuj moj, peva slavuj moj, daleko. O, peva slavuj moj, peva slavuj moj. O, peva slavuj moj, peva sam. O, peva slavuj moj znam. O, peva slavuj moj, peva sam. O, znam. O, Lucifere! Nevaljali stvore! Sad ću te naučiti pameti. Otvorite u ime kralja. Hitna poruka od njegovog veličanstva. Hvala. Od kralja. Šta kaže, Pepeljuško? Šta kaže?
Ne znam. Izgleda da je hitno. Možda treba da prekinem čas muzike. Peva, slavuj moj, peva, slavuj moj, visoko. Glupačo! To si namerno! Videla sam! Devojke, pre svega rekli smo samo kontrola. Da? Pepeljugo, rekoh da nikad ne prekidaš. Ovo je stiglo iz dvora. Iz dvora! Za mene! Daj mi ga! Ja ću ga pročitati. Poziv na bal. U čast njegove visosti princa. Princa! I kralj naređuje da dođu sve devojke koje su u dobu za udaju. Pa to smo mi! Ja sam za udaju. Jel to znači da i ja mogu da idem? Ha! Ona bi da pleše sa princem! Čast mi je vaše veličanstvo. Molim vas, pridržite mi metlu. Pa, što da ne? Ja sam posle svega još uvek član porodice. Kralj je izdao jasno naređenje da dođu sve devojke koje su za udaju. Da, tako je. Ne vidim razlog da ne ideš. Ako završiš sav posao. Hoću, obećavam. I ako nađeš odgovarajuću haljinu. Sigurno hoću. O, hvala, maćiho. Majko, jel ti shvataš šta si joj rekla? Naravno. Rekla sam ako. Ako? Zar nije divna? To je od moje mame. Da, ali ona je stara. Pa možda je malkice staromodna, ali prepravit ću je. Kako uradiš? Da vidimo. Ovde mora da ima lepih ideja. Aha, ova. O, baš je lepa mi je. Niste lakše. Skratit ću malo rukave, stavit ću traku i čipku i neku ogrlicu, a onda ću... O, šta sad hoće? Pepeljugo! Pa dobro, haljina će malo sačekati. Dobro, dolazim. Sirota Pepeljuška, čim za sebe nađe vreme, natovare novo breme. Pepeljuško! Pepeljuško, svud se čuje, cela kuća odjekuje, loži vatru, skuvaj ručak, drži avan, uzmi tučak. Daj čisti, ribaj, pa onda rindaj dalje. A uvek radi isto, ali nikad nije čisto, baš se muči. Nemoj stati, Pepeljuško! Da, samo rintaj. Znate šta? Pepeljuška ne ide na bal. Šta? Ne ide? Šta to sad reče? Vidjet ćete. Sprečit će je. Radi. Neće završiti haljinu. Jadna Pepeljuška. Ja se čimaka zama. Ja nudim se da šijem. Šivenje prepusti ženi, po bisere sad kreni. I Pepeljuška najlepša će biti. Pepeljuška najlepša će biti. Za mnom, Gaz, znam kuda ćemo. Nađemo lepo, za haljinu. Pepeljuška iznenadi. Da, za doviđenje za Pepeljušku. Pepeljugo, uzmi moje cipele i ne zaboravi. Pepeljugo, uzmi moju haljinu. Priši mi dugmat. Ispegani suknju, pazi na nabore. Pepeljugo! Da?
Kada to završiš, a pre nego što počneš redovne poslove, imam nekoliko sitnica. Razumem. Majko, što sve druge devojke imaju lepe stvari, a ja imam samo ove glupe trpeštine. Vidi, traku, neću da je nosim. Ti se buniš. Ovi biseri mi se prosto gade. Pljak! Sad mi je dosta. Neću više ovo da trpim. Majko, hoću nove stvari. Hajde, i budi oprezan. Da, skroz brezan. Uzmemo ovo, gaz. Lepo. Idi, lucavi. Biseri! Skroz lepi! Kad postaće java tvoj san. Niko to ne sme da zna.
Da? Kočija je stigla. O. Pepeljugo, pa ti nisi spremna, dete. Ja ne idem. Ne ideš? No, baš šteta. Dobro, bit će drugih prilika da... Da, laku noć. Pa dobro, koga još zanima bal? Sigurna sam da će biti jako glup i dosadan i potpuno čaroban. Šta? Pa to je moja. Srećan rođeni! Ne. Pa nisam ni sanjala. Kakvo iznenađenje. Da li ću ikada moći? Mnogo vam hvala. Ne zaboravite, kada vas budu predstavljali princu. Čekajte! Sačekajte, molim vas! Zar nije divna? Šta kažete? Da li vam se sviđa? Pepeljugo! Majko, vidiš li? Ona ne može da ide, ona ne... Devojke, molim vas. Uostalom, dogovorile smo se. Zar ne, Pepeljugo? A ja uvek održim obećanje. Baš lepo. Ovi biseri daju ti pravi pečat. Da li se ti slažeš, Drizela? Ni govora, mislim da je... Lopove mali! To su moji biseri! Vrati ih! Ne! Ovo je moja traka! Nosiš moju traku! Bezobrazni! Prestanite! Molim, suđireš! I ovo je moje! Da ti uzmeš moje bisere! Lopove je! Devojke! Dosta je. Uđite u kočiju odmah. Nema razloga da se toliko uzbuđujete. Laku noć. Ne, to nije istina. Beskorisno je. Potpuno beskorisno. Ni u šta ne verujem više. Verujem ni u šta. Ni u šta, draga? Sigurno sam da ne misliš tako. Mislim. Nije istina, dete. Da si izgubila veru, ne bih mogla da dođem. A ovde sam. Hajde sad, obriši suzice. Ne možeš tako uplakana na bal. Na bal? Ali nisam... Naravno da jesi. Samo moramo da požurimo. I čudima treba malo vremena. Čudima? Gledaj. Ovdje li sam zatvorila čarobni štapić? Čarobni štapić? Vrlo čudno. Aha, ja ga uvek... Ti sigurno mora da si... Tvoja kuma dopravila. Naravno. A gde li je taj štapić? Znam, sklonila sam ga. Društvo, što ono bi? Kako to uradila? Da vidim. Prva stvar koja nam je potrebna
bundeva. Bundeva? A sada još čarobne reči. Salagadula, menčika bula, bibidi bobidi bu. Rečite spojiš u pravi čas, bibidi bobidi bu. Salagadula, menčika bula, bibidi bobidi bu. Magija moćna radi za nas, bibidi bobidi bu. Salagadula dar, menčika bula par. No prava stvar što daje čar je bibidi bobidi bu. Salagadula, menčika bula, bibidi bobidi bu. Rečite spojiš u pravi čas, bibidi bobidi, bibidi bobidi, bibidi bobidi bu. O, vidi. Ona baš divna, ha? O, prelepa je. Jeste, zar ne? Pošto imamo ovako prekrasnu kočiju, treba nam poneki... miš. Miš? Da, mekao pliš. Ova 4 su taman za nju. Skoro bez mane, te reči su znane. Bibidi, bobidi, bu. Šta se desilo tu? Imamo problem mali i jedan nam fali. A tu si. Bibidi, bobidi, bu. Jadni Lucifer. Tako mu i treba. Nego, šta još? Da, naravno, ne možeš na bal bez konja. Još jednog. U ovoj večernjoj trci uzde su ti u ruci i sedište čekate tu. I prema tome, kočijaš si do bome. Bibidi, bobidi, bu. Pa, to je sve. Osim, da, još samo detalj nedostaje snu. Tačno, da, Bruno će sada postati laki i mlad. Bibidi, bobidi, bu. Ajde, uđi dušo moja, ne gubi vreme. Ali... Ne, nemoj da mi zahvaljuješ. Nisam htela. Mislim, jesam, ali... Zar moja haljina... Da, zaista prelepa je, draga. Ojoj, dete. Ne možeš takva. Čekaj da vidim, draga. Dužina tvog boka i boja tvog oka. Jednostavno i smelo za nju. Štapiće moj, nađe pravi kroj. Bibidi bobidi, bibidi bobidi, bibidi bobidi. Haljina je predivna. Da li ste ikada vidjeli ovako lepu haljinu? I gle, staklene cipelice. Ovo je kao san. Moj san je počeo da se ostvaruje. Da, dete moje. Ali kao i svi snovi, ni ovaj neće trajati večno. Možeš da ostaneš do ponoći jer... Do ponoći? O, hvala. Ne, samo trenutak. Dobro me slušaj, draga. Kad otkuca ponoć, čarolija će nestati i sve će biti kao što je bilo pre. Jasno mi je, ali i ovo je više nego što sam očekivala. Budi spokojna, draga. Ja... Strašno! Bal je u toku! Požuri dušu i misli o roku! Provedi se lepo, zaplovi u noć, idi dok magija ima moć! Princesa Frederica Eugenia de la Fontaine. Gospođica Augustina Dubois, ćerka generala Pierra Dubois.
momak uopšte ne sarađuje. Gospođica Leonora Mercedes de la Tour, kćerka pukovnika i gospođe de la Tour. Ja njega uopšte ne razumem. Valjda bi jedna od njih bila prikladna majka. Visosti. Prikladna žena. Gospođice Drizella i Anastazija Tremaine, kćerke Lady Tremaine. Predajem se. Čak ni ja nisam očekivao da... Pa, ako smem da primetim, visosti, ja sam vas upozoravao. Ali, vi ste nepopravljivo romantični. Ne sumnjam da ste vidjeli tu lepu sliku do detalja. Mladi princ klanja se okupljenima. Odjednom zaustavlja se, pogleda gore. Vidi, da, to je ona, devojka iz snova. Ko je ona i odakle je došla, nije mu poznato, niti mu je važno. Srce mu govori da je ta devojka prosto suđena da mu bude nevesta. Zaplet dostojan bajke, veličanstvo. Ali u stvarnosti, ne. To je osuđeno na neuspeh. Neuspeh, ha? Pogledaj tamo, pompezni brbljivče. Ko je ona? Znaš li je? Ne, visosti. Nisam je video do sada. I to odgovara. Valcer! Brzo, valcer! Svetlo! Svetla! Neuspeh, ha? Sad mogu na spavanje. Baš tako, vaša visosti, mogao bih i ja da... Ti ostaješ ovde. Pazi da ih ne uznemiravaju, a kad je bude zaprosio, da si me obavestio momentalno. Obavestio momentalno? I upamti, ako ovo propadne... La-di-da-di, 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 la-rijam-pam-pam, taram-da-do, jam-tam, taram-tam-tam-tam-tam, taram-di-la-jam. Majko, ko je ona? Da li je znamo? Izgleda da je princ poznaje. Ja je nikad nisam videla. Ni ja, ali stvarno je... čekajte, kao da mi je od nekud poznata. Mog srca glas u ovaj čas od sreće zadrhti, to znaš. Ova je san, nestvaran dan, nestvaran dan i put do raja je naš. U duši sklan, osjećam sam, dodirnuću zvezdice sve. I gle, ovo je čudo, o kom sam sanjala.
noć je. Jeste? Zaista, ali zašto? Zbogom. Ne, stani. Ne možeš da odeš. Moram, molim te, moram. Ali zašto? Pa ja, ali princ. Nisam upoznala princa. Princa? Zar ne znaš da... Zbogom! Čekaj, vrati se. Vrati se, molim te. Ne znam ti ni ime. Kako ću te pronaći? Stani, molim te. Zbogom! Kuda ćete, mlada damo? Stani! Stani, nema tu stani. Mademoiselle! Senjorita! Zaboravili ste! Straža! Zaustavite kočiju! Zatvorite kapiju! Vratite kočiju! Otvorite kapiju! Žao mi je. Ali ja sam potpuno zaboravila na sve. Pa i na vreme, ali... Bilo je zaista čarobno. On je veoma lep i dok smo plesali... Verujem da ni sam princ ne bi bio toliko... Dobro, sad je prošlo Pepeljuško, i... vidi! Pipelica! Pepeljuško, pipelica! Imaš pipelicu? Hvala ti. Mnogo ti hvala za sve. Vaše veličanstvo, mislim da nema potrebe da okolišam. Sa žaljenjem vas obaveštavam da je ta mlada dama nestala. Ostavila je samo ovu staklenu cipelicu. Da, učinit ću to. Ne, ja to ne mogu. Pa, napred, uđi! Visosti! Znači, već ju je zaprosio. Ispriča mi sve. Visosti! Ko je ona? Gde živi? Nisam imao priliku... Nema veze. Imamo mnogo važnije teme. Pripreme za venčanje, pozivnice, nacionalni praznik i sve što uz to ide. Ali visosti... Evo, uzmi cigaru. Uzmi još nekoliko. Ali... Konačno mogu da ih delim. Ali... Morate da čujete... A za tebe, prijatelju... Visosti, molim vas... Viteška titula. Proglašavam te vitezom od... Nego, koju bi ti titulu? Visosti, pobegla je. Pobegla je. Neobična titula, ali ako... Ona je šta? Ali ti izdajniče! Mislite na vaš krvni pritisak? Izdaja! Ne, visosti! Ne! Zavera! Ti si u dosluhu sa princem sve vreme! Probao sam da je zaustavim, ali je... Izgubila se! Nestala! Možeš da poveruje! Ali istina je! Pronašli smo samo ovu staklenu cipelicu! Ja sam žrtva zavere! Ali, visosti, on je voli! Neće se smiriti dok je ne pronađe! Oženit će se njom! Šta? Šta si rekao?
Princ se visosti zakleo da će oženiti devojku kojoj odgovara ova cipelica. Znači, to je rekao! Naš je! Ali visosti, cipelica možda odgovara mnogim devojkama. Njegov problem. Dao nam je reč i neka je održi. Ne, veličanstvo. Ja nemam ništa s tim. Posjetit ćeš sve devojke u kraljevstvu. Kojoj odgovara cipelica, dobedi je. Da, vaša visosti. Pepeljugo? Pepeljugo? Pepeljugo, gde je ta? Da, ovde sam. Gde su moje ćerke? Ja mislim da su još u krevetu. Zašto još stojiš tu? Odnesi im taj doručak. I požuri. Ovde se nešto dešava. Zašto uzbuđena? Ne znam, ali saznamo. Dođi. Drizela! Drizela! Molim. Ustani. I to s mesta. Nemamo vremena za gubljenje. Anastazija? Anastazija! Anastazija, ustani! Zbog čega? Zašto? Svi pričaju o tome, celo kraljevstvo. Požuri, stići će svakog trenutka. Ko to? Veliki vojvoda lovio je cele noći. Lovio? Devojku, koja je sinoć na balu izgubila staklenu cipelicu. Smrtno je zaljubljen u nju. Veliki vojvoda? Ne, princ. Princ? Trapava devojko. Počisti to. I pomozi im da se obuku. Zašto? Pa on je ludo zaljubljen u tu devojku, što da se smaramo. Dobro me slušajte. Još uvek jedna od vas ima šansu kod princa. Jedna od nas? Ali kako je to moguće? Evo kako. Niko, čak ni princ, ne zna ko je ta devojka. Mi znamo, Pepeljuška! Jedini trag je staklena cipelica. Vojvoda će doneti svakoj devojci u kraljevstvu. Ako nekoj cipela bude odgovarala, po kraljevoj zapovesti, ta devojka će postati prinčeva nevesta. Nevesta. Nevesta! Pepeljugo, donesi moje stvari. Pusti nju. Prvo će desiti moju haljinu. I ovo, operi mi veš. Ne slušaj je. Operi mi veš. Ne slušaj je. Predomećena. Izdan vas pipele. Slušaj me. Šta se dešava s njom? Probudi se, glupačo. Treba da se obučemo. Obučemo? O da, treba da se obučemo. I vojvoda ne sme da me vidi ovakvu. Majko, jesi videla šta je uradila? Ti ćeš da joj dozvoliš da ode neka... Tišina! Mog srca glas. La-ri-ra-ra-ra-ra. La-ra-ra-ra. Šta sada uradi? Ne znam, idemo za njom, hajde. Pepeljuško! Pazi! Iza tebe! Pepeljuško, iza tebe! Pepeljuško! Iza tebe, Pepeljuško! Pepeljuško, pazi! Pazi, Pepeljuško! Ne, molim vas! Ne smete! Pustite me! Morate da me pustite! Ne smete me zaključati! Molim vas! Ne sme zaključa našu Pepeljušku! Ja ću... Gaz, uzmemo ključ! Mora ključ!
Ko? Vojvoda sa pipelicom. Brzo, ključ. Zuk, ključ, trik. O, majko, stigao je. Veliki vojvoda, kako sam uzbuđena, baš sam vojvoda. Devojke, ovo je posljednja prilika, potrudite se. Najavljujem njegovu milost, velikog vojvodu. Činite čast mom domu, vojvodo. Hvala lepo. Ovo su moje ćerke, Drizela i Anastazija. Vaša milosti. Divno, očaran sam. Njegova milost će pročitati proglas. Ovim kraljevskim proglasom obaveštavaju se svi odani podanici da je zbog određene staklene cipelice od današnjeg dana... Pa to je moja cipelica! Seko neće da može, cipelica je moja! Ne! Pepeljuškina pipelica! Kako se usuđuješ ti? Devojke, rekli smo. Izvinite, vaša milosti, nastavite, molim vas. Da, baš tako. Pokrenuta je potraga s kraja na kraj naše zemlje. Jedini izričiti razlog za ovu potragu je sljedeći. Svaka neudata devojka iz naše voljene kraljevine ima da proba gore pomenutu staklenu cipelicu. Ona čijem stopalu cipelica bude savršeno odgovarala. Smatrat će se ciljem ove potrage i jedinom osobom vrednom istinske ljubavi naše visosti, našeg plemenitog princa. Njegova visost će potom ponizno zaprositi ruku pomenute devojke kako bi se s njim sjedinila u braku. Kada pomenuta devojka bude ljubazno prihvatila ponudu, organizovat će se venčanje, posle koga će dobiti titulu kraljevske princeze i nasljednice prestola na kojem će vladati sa našim budućim kraljem. Neka bude tako. Sigurno ste umorni, vaša milosti. Jeste li za čaj? Šta? Čaj? Hvala, gospođo. Ne. Moramo da nastavimo tamo gde smo stali. Naravno. Anastazija, draga? Evo, rekoh da je cipelica moja. Tačno moj broj. Uvek nosim taj broj. Čim sam je videla, znala sam. Pa ja... Možda mi je stopalo malo oteklo, znate. Plesala sam cijele noći. Ne razumem zašto. Uvek mi je savršeno odgovarala. Ne trudite se dovoljno. Majko, možeš li da mi... Tiho, draga moja. Probudit ćeš njegovu milost. Mladiću, da li je probate na pravoj nozi? Noga je prava, ali nešto nije u redu. Uvek mi je odgovarala. Hajde, Gazgaz, žurno. Stepenice! Lucafi! Pazi, ne smemo ga probuditi. Hajde gore. Ne možeš da budeš malo miran. Šta je ovo? Dosta je bilo. Sljedeća mlada dama, molim. Čuo si, Gazgaz? Čuo si? Da. Hajde, sad baš žurno. Hajde, brže. Gazgaz! Hajde! Gle! Blizu! Hajde! Stižemo, Pepeljuško! Stižemo! Ne brini! Imate ključ! A pa kako
Kako ste uspeli da... Lucifere, pusti ga! Molim te, pusti ga! Pusti ga! Čuješ li? Lucifer! Idite po Bruna, dovedite Bruna! Još nisam videla veću budalu. Navući ću je sama. Dalje od mene. Mora da odgovara. Evo. Odgovara. Odgovara? Jako mi je žao, vaša milosti. Neće se ponoviti. Baš tako, gospođo. Hajde, ustani, Gas. Ustani! Ne. Pustiš ga! Vi ste jedine dame u kući, verujem, nadam se. Jedine, vaša milosti. Baš tako. Doviđenja. Vaša milosti, čekajte me, molim vas. Smem li ja da probam? Ne obraćajte pažnju na nju. To je samo pepeljuga. Naša služavka. To je besmisleno, nemoguće. Ova devojka stvarno ima bujnu maštu. Gospođo, naređenje glasi svaka mlada dama. Dođi, dete moje. Ne, ovo je užasno. Kralj, šta li će reći? Šta li će učiniti? Možda će ovo pomoći. Ne, ništa sad neće pomoći. Ne. Kod mene je druga cipelica. I živeli su dugo i srećni.